Pozdrav ljudi, danas mi je sin došao i kaže: mama, otkad imamo pravila, ja i Seka se skoro uopće ne svađamo. Rekao: ma da. Kaže: pa da, i ako se posvađamo, mi to tako brzo riješimo. Znači, dragi moji ljudi, ja sam prije bila, oni su se svađali, ja sam bila kako da vam kažem, ko sudija. Ko je kriv, šta je ovo, ko je počeo, ko je ono, i to je bilo užasno. To se znalo provući po pol dana. I sad, kad se oni posvađaju, ja uđem u sobu i kažem: imate 2 minute vremena da riješite situaciju. I oni to riješe za 2 minute i gotovo, jer više nema ono da se to po pol dana, ne znam, svađaju i ne znam šta. Znači, šta god da je, ja zatvorim vrata i kažem: riješite to između sebe. I dragi moji ljudi, to je game changer jer vi onda, znači, niste više ono dobra, loša majka, vi niste ta osoba koja određuje ko je kriv, ko nije kriv, nego jednostavno oni nauče sami rješavati svoje probleme. Uživajte.